15. aprila u Sava centru u Beogradu u 20 sati očekuje nas koncert etno sastava Gobo Sisters Band koji predvode sestre Marija i Marina Gobović. I ove dve divne i talentovane bliznakinje večera su sa nama. Dobroveče, dobrodošle. Dobroveče, bolje vas našle. Mnogo mi je drago što ste večera sa nama, imamo divan povod, kao što sam rekla, koncert. Eto, konačno smo dočekali da vas vidimo i u Sava centru. Jesu pripreme u toku? Ili pri kraju, kako ste već? U toku su, evo sada i predstavljamo i po medijima, najavljujemo koncert. Jako smo, eto, zadovoljne 15. kao što si najavila, će biti u 20 časova koncert na sceni Velike dvorane Sava centra, gde će, eto, naša publika moći da uživa u divnim tradicionalnim pesmama, na što su i navikli od nas da čuju. Ali su, znači, u pitanju uvek novi aranžmani, brzi aranžmani, znači, tradicionalna muzika, ali u jednom drugačijem ruhu. I mislim da je jako interesantno i bit će divan koncert, eto, jako smo zadovoljne i gosti na koncertu će biti Merima Njegomir i Dušan Sviler. Eto, moram kažem da smo zbog Merima Njegomir, možemo i zbog jednog i zbog drugog, smo jako sreće što su prihvati, naravno, i da će doći da budu gosti našem koncertu. Iz razloga za Merima Njegomir što smo pre nekoliko godina položile veliku audiciju u Radio Beogradu i baš je ona kao glavni odgovorni urednik bila u žiriju i prepoznala je naš talenat i gde smo snimale, naravno, trajne snimke za fonoteku Radio Beograda. I mislim da je to, evo sada, izabrale smo pravac kojim se bavimo. Da, prave goste, to moram da priznam. I će vam biti malo trema, s obzirom na to da ćete biti na... Pa dobro, uvek, svaki pevač, ja mislim da osjeća tu neku pozitivnu tremu. Kada smo bile mlađe, možda je bila, postojala trema. Sada kada imamo više iskustva, kada ima više samopouzdanja, i to naravno da trema ne postoji u toj meri kako je ranije, više postoji to neko uzbuđenje da jedva čekamo da izađemo na scenu, da jedva čekamo da zapevamo i da publici predstavimo tu našu muziku koju oni vole. Tako je, vole. Kao što je i Marija rekla, to je nešto potpuno drugačije. Etno muzika i očuvate nekako tu tradiciju i treba i to je neka ta srpska kultura, ali nešto drugačije od vas uvek očekujemo, je li tako? Jeste. Sad recimo pesme koje se nalaze na našem albuma, kao recimo što je Jutros mi je ruža procvetala, sad zvuči u nekom latino maniru ili Ajde ja u jazz maniru. Dosta prevladava violina, klavijer, saksofon, čak imamo i trubača u našem bendu što će publika koja bude prisustvovala koncertu vidjeti, znači jako im su nam brze pesme na koncertu i mislim da će biti jako lepo. Pre snimanja emisije nešto smo onako malo pričale i otkrila si na Marina da će biti potpuno druga sala, nije ona na koju smo navikli, je li tako? Da, pa često pevači koji žele tu kamenu neku atmosferu, oni organizuju na sceni Velike dvorane Sava centra. Ne znam, nedavno su braća Teofilović pravili upravo na toj sceni. Đorđe Balašević voli da organizuje na toj sceni koncerte. Može da primi negde oko 600-700 ljudi i svako ko dođe, eto, moći će onako da stvarno uživa i tu smo praktično. Jel' intimnije nekako atmosfera? Da. Jel' ima treme, eto, da se na sceni nađete sa Merimom Njegomir? Pa, više nekako onako pozitivno uzbuđenje i zadovoljstvo, zato što je ona tu sa nama. Kao što je Marija rekla, ona je od velike audicije gde su se prijavili stvarno mnogi pevači izabrala nas nekolicinu, možda nas je bilo desetak, koji ćemo snimati te trajne snimke za fonoteku Radio Beograda. I bio je lepo osjećaj kada smo recimo na toj audiciji sele za klavir i otpevale, ja se sećam, otpevale smo pesmu Bolan leži mlad stojan za klavirom, gde su baš onako divno reagovali na to kako nas dve u duetu zvučimo, još plus u pratnji klavir. Jedna pesma, sećam se, je bila od Beethovena. Mogli smo sad da otpevamo ako hoćeš. Ajde, da, želim. Ajde, izvolite. Kad sumrak padne blagi svud i dan se bliži kraju, tad nagradu za svaki trud na mirni čas i daju. Glavu može sklonit tad, u damu toplom zvame, taj ne zna šta je
ja mogu misliti kako će biti u Sava centru. Biće mnogo lepo. Biće mnogo lepo. I vi sedite i tako... Ovo je neplanirano. Neplanirano, jeste, nismo se dogovarali, to moram da priznam. Je li teže se peva kada dok sedite ili zavisi to? Pa sve zavisi, sve zavisi. Ali Marija i ja često volimo da pevamo uživo, mislim uživo, pevamo stalno uživo, nego u emisijama. Voditelji i urednici svi potenciraju na tome da mi pevamo uživo, pošto možda uživo još to nekako zvuči arhičnije nego što je to kad se pusti možda spot. Da, da, divno, divno, mnogo će biti lepo. Pa da, upravo ta izvorna muzika nekako ima emociju, izaziva emociju i Marija i ja stvarno pevamo srcem tu muziku. Često nas pitaju kako to da ste izabrali baš izvornu muziku mlade devojke danas kada je nešto drugačije, potpuno moderno i komercijalnije. Nas dve smo se odlučile da forsiramo i da negujemo upravo ovu muziku. Pre svega to iz razloga što mi ovu muziku stvarno volimo. Drugo što je to upravo izaziva emociju, što mi srcem pevamo i što znamo da i publika osjeća to i da, jer vidimo reakciju publike kada mi to izvodimo, što ti kažeš, naježila sam se kad vidimo suze u očima. Da, prepozna se ta energija. Pa i čuvamo tradiciju, ja mislim da je to onako jako važno. Što je jako važno u današnje vreme. Mislim, imamo dosta pesama koje su malo komercijalnijeg tipa, imamo pesmu Devoječko veče koju je radio Saša Milošević Mare, pesma je onako na temu iz predstave Cigani lete u nebo. Jako je fenomenalno prihvaćena od publike. Zahar Milutin Popović, Zahar nam je uradio jednu pesmu Hej trubači, Meraklije i ta nam je isto odlična pesma, bit će na koncertu. Biće na koncertu. Uvrštena u repertoar naš. I tako da mislim da bit će onako interesantan koncert, bit će divnih balada, izvornih pesama, bit će uz trubače brzih, bit će onako jako lepo. Imat ćemo i igrače, imat ćemo folklor, Kut Branko Cvetković, bit će hor, bit će onako, stvarno smo se potrudili da svako ko dođe. Pa dalje vidjet ćemo da li će da bude. Sloga našeg koncerta je Lepota je u tradiciji i upravo se Marija i ja i trudimo da stvarno predstavimo tu tradiciju koja upravo i leži u tim pesmama, da to i jeste lepota. Znači, kultura Srbije treba da bude u našoj tradiciji. Zato i jeste takav slogan kakav je. Divan, divan slogan. I ja se radujem i sigurno sam i naši gledalci, požurite da kupite karte. Znamo, čula sam da je dosta karata prodato, što je jako dobro, ali eto, imamo još manje od nedelju dana. To je petak, 15. 20 časova, Sava centar. Hvala vam puno što ste večeras bile sa nama. I eto, nećemo da pričamo o planovima, šta nas očekuje posle koncerta, jer želim da dođete da najavimo. Doći ćemo ponovo, pošto ima puno planova. Tako je, divno. Hvala vam još jednom.